Zadrugari su dobili priliku da se posle dužeg vremena obrate svojim najmilijima putem pisama. Luna Đogani je napisala pismo svom prijatelju Savi Peroviću. Dragi Savo, nadam se da je sve okej u kući. Znam da verovatno imaš mnogo toga da mi kažeš, ali sačuvaj za kući. Bez obzira na sve, hvala ti što postojiš i što te imam za prijatelja. Znam da si uz mene, da me nisi izdao i hvala ti. Nadam se da je ćerka dobro, samo je zagrli za mene. Pozdravi mi puno Blanki i Niki, zovi ih za mene i Mikija. Volim vas puno, čekaj me i nemoj da mi okreneš leđa. Volite tvoja drugarica.